napišite dva veganska burgera u meniju sa kojim sokovima da budu? Dve Coca-Cola ako može. Dve Coca-Cola može. I ako može ovaj novi sladoled sa pistačima, ako nije frka? Nemam više to. Nemate imam to? Imam novi sniker i Twix. Twix? Ajde, jedan i drugi. Jedan sniker i jedan Twix, može tako? Može, može. Tako, drugari, u današnjoj epizodi probamo McDonald'sove veganske burgere. Zanima me kako će ovo da izgleda. Da, će biti jako zanimljivo. Tomo, što ti imaš da kažeš na to? Skeptičan sam jako, ali opet isto tako znam da McDonald's, brate, ne pravi grešu sa stvarima. Da, mogu da vas zamoli samo da pravi žuti pilnija pa će izgledati. Važi, važi, dogovoreno. Mislim da su to istestirali do iznemoglosti, da su uparili soseve i sve što treba, da to zapravo liče na nešto što ali, može svijetiti. Ali ne znaš šta da očekujem, da li da očekujem burger ili da očekujem nešto... Da ovo će biti, znaš, kao, može biti kao kroket od krompira što imaju one njihove... Znaš da imaju neki put burgere koji imaju tako neki dodatni kao sir, pa... Da, ali ne znam. Možda će, mene samo zanima ta pljeskavica, da li pokušavaju da imitiraju meso ili ne. Da, apsolutno ne znamo ništa u vezi ovoga, znači nismo samo Toma je došao bukvalno danas i kao, ajde idemo da imamo kakvi su novi burgeri iz Meka. Znači ne znamo ništa o burgerima iz Meka, teli su uzemo sladoled, čuli ste sami sa pistačima, nažalost nisu imali. Sve su rasprodali. Ali uzeli smo neki novi Snickers i Twix kao sladoled, kao ajde i sa time da vidimo čemu je fora, da li je isto ili staro. I bit će interesantno jako, tako drugari, nemojte zaboraviti, lupite like, lajkujte se ovaj video. I mi ćemo sada sačekati da nam ovi ljudi iz Meka donesu, pošto izgleda da ovi veganski burgeri moraju da se malo pripreme i moraju da se čekaju. I onda kada vam kažu da stane to rispe, znači moraju da ih pripreme, to je to. Uvek volimo da radimo McDonald's bukvalno licu mesta, danas smo u žurbi, a želeli smo da snimimo ovaj video, da ne čekamo posle za nedelju, dve, tri, kad se to već izviče, pošto ovo je relativno skoro izašlo, zašto možda pre nekog dana. Da, apsolutno novo proizvod. I bukvalno prvi utisak na licu mesta, ne znam ja šta da očekujem. Vidjet ćemo, brate, vidjet ćemo sad. Uzbuđen sam, brate. Da, da. Komci, jeste privatno ili poslovno? Privatno poslovno. Privatno poslovno. Hvala najlepše, sve najbolje. Svako nas, svi ljudi iz Mekana znaju, veliki pozdrav za sve zaposlene u McDonald'su. Ne možemo nigdje, idemo ono undercover. Nemoguće je, bukvalno. Inače, ovo je McDonald's koji se nalazi kod Zmaja, kod Zmaj pumpe. Novo otvoren, novo renoviran. Tako je, tako je. Našli smo to što je nama u blizini i hoćemo da imamo malo kakvi su i ovi drugi McDonald'si, da ne idemo stalo u fontanu. Ali ovdje isto bez greške, kao što kažem. Jeli smo ovdje redovno, imamo mjesto ovdje da se parkiramo. Imamo mjesto, samo da vidimo da li će ovaj gospodin sa BMW da se pomeri. Da, da li će se pomeri, da li će uđu. Dobre, dobro, super. Brate, znači ljudi, ja sada promenim auto i vozim karavan koji imam 5 metara. To da, to me sad uzao Škodu, sad vozim, sad je Škoda, Škoda Gia. To, prvo Honda, pa Alfa Romeo, pa onda Kia. Imam i dalje Alfa, Bogu hvala. Pa onda, brate, BMW-ovi, pa šta se dešava s to? Samo meni je škola. Generalno ja sam ljubitelj automobila. Brate, kada će to da prestane više? Pa mislim da će sad, nažalost, morati da prestane, zato što mi dolazi još jedno dete i onda više neću baš imati mnogo sredstava da se igram s tim stvarima. Toma, još jedno dete stiže. Da, da. Neki to vas nisu dali. Meni se sin rodio prošle godine. Tomi se rodio pre dve godine. Brate, vidio. To možeš ti da uradiš isto, znaš. Evo, podižeš sedište? Da, to možeš ti. Brate, Škoda, praktičan auto, kako ne razumeš. Neverovatno praktičan automobil. E, sad me bolje vidite. Sigurno, drži u glavu. Da. Odviče, ja. Ok, bolja situacija. Ok, 2000 i nešto je zašto račun. Dobro. Ovdje imamo, ovdje su novi sladoledi. Ovdje su sladoledi i ovdje piće. Sladoledi ćemo ostaviti. Piće za mladiće, brete, daj mi slamčiti koje slamčiti. Pijem Coca-Cola, Coca-Cola iz mene, on će nešto način na svijetu. Prvo mi rong, brete. Znači, napolj pada jako jaka kiša, baš onako jaka kiša pada napolj. Užas. Vjerojatno ćete čuti sada kako snimate, ali pošto telefonom sve snimamo. Da, dugo snimamo produkciju. Znači, gledanje, brate, da mi izborimo ovdje. Dobro. Da, tražio sam pomfrit, dobili smo pomfrit. Sa sirom. Iz nekog razloga, kad poručujem preko Volta, nema ovaj pomfrit da se poruče, može samo običan. Znači, sa sirom pomfrit, to ćemo s timićom prvo da krenemo. Ovo kad smo mi... Kad smo mi ovo radili, koji smo burgeri radili kad su ovo bacili? Da, nešto bilo, baš malo. Da su bili oni kao neki maestro burgeri su bili. Sećaš prvi maestro burgeri pa onda bio i pomfrit ovaj. Apsolutno najveći hit koji je Mac izbacio, ja mislim, ikada ono kao što tiče pomfrita i čitave priče. Znam da Stanka, brate, davilo ovo. Znaš što ovaj sirio je mnogo dobar? A brate, sve izmenilo ovdje se mnogo dobro. Možda tebi jedan ketchup tu sam da tražim preko ovdje da pralim. Ne, to je pravo. Ovaj pomfrit preferiram, odnosno na klasičan pomfrit koji možeš da poručiš, jer ti kad tražiš Big Mac obrok, imaš opciju da li ćeš običan krompir
ovaj kao cheese, kako se zove već. Sad zavisi koji imaju akciju. Pa da. Koji su, ali oni su, ovaj posto stand, deo standardne ponude. Mm. Mm, daj, ovo sam staje. Poprica ovak ide. Mm. Okej, okay. I ja ću staje da ostavim. Da imamo te veganske pobjede. Samo još malo ovdje imamo poprica zmeka. U ovoj ćemo te su dali. I evo da kako izgleda pakovanje. Znači, vegi burger. Mmm, pogledajte ovo. Pogledajte kakve pljeske. Jel se vidi pljeske? Da, vidi se, vidi se. Evo su na maramice. Ovo zapravo nema veze sa... Okej, čekaj, evo mogu da pokažem još jednom i ovdje. Mislim da se vidi pljeskavica. Da, vidi se, da. Okej, zanimljivo. Šta imamo ovdje još? Imamo neki sos, imamo jedan paradajz. I dole na dnu nemamo ništa, znači dole na dnu nam je... Ne može se vidi. Da, baš, bukvalno nema ništa. Nema... Dole na dnu je prazna skroz. Prazna. Znači ovo je bukvalno iskustvo samo pljeskavice praktično. Ja sam mislio da će malo više da ga zamaskiraju. Ja znači smo pričali malo opet da li će staviti još nešto. Mjones. Ha? Veganski mjones, bez jaja. Bez jaja? Da. Možda jeste ta priča. Drugari, u svakom slučaju prvi put probamo vege, jel piše vege ili vege? Da, vege, baš vege. Vege burger iz Meka. Ajde, vidimo kakvi su utisci, prijatno. E, to je dobro. Ovo je čudno. Dobro. Ovo je ko neka. Zato ovdje ima i spanač, blito, šta je? Da, blito neka. Ali ukusno, brate. I mogu da dajem, brate, glavu da kad ga pojedeš, ne bude ti uopšte teško da ovdje. Kako je čudan. I skrema se, brate, šakran. Da ima nešto punje neko unutra. Wow, iznenadio sam se. I kad nemate nikakve očekivanje, onda dobijete nešto, morate da se iznenadite. Nevjerovatno mi je. Dobro. Iznenadio sam se. Ovo zapravo ima smisla. Možda jeste malo na suljoj strani. Pa mislim, ne malo, malo više, ali... Da, ali brate, okej, ne jedeš meso, ne jedeš životinjske proizvode, to je to ti šta ti je. Ali teško mi je da procenim, ima neka britva, možda neki spanač, nešto. Krompir možda. Nešto to skrobasto ima, definitivno nešto skrobasto, ali... I nešto kremasto. Znaš što mi je fora? Fora je u tome što... kao da jedem salatu. Da. Ali sa, pljeskavicu od salate. Razumeš? Ali prevladava ukus, brate, hleba. To mi je malo onako naš. Mislim, okej, okay, ukusno je, ali nekako je mnogo... Hlebasto, šta? Ovo majonez je mnogo dobar. Mm-hmm. Ovo majonez mi se mnogo sviđao. Tako ga sada sve više više jedem, sve više više želim da je Big Mac. Iskreno, nemam ništa protiv ovoga. A, bukvalno. Brutalna priča za veganski burger, za ono što jeste. I sviđa mi se što je McDonald's otišao tom stranom da nije teo da imitira meso, razumeš? Zato što neki lanci bi bili pozvano kao, ovo je naša imitacija mesa. Ne. Ovo je veganski burger, vege burger takozvani, i to je to. Ne znači, treba da ima veze sa mesom. Nema veze s mesom, upravo. Nije pljeskavica, nemojte očekujete hamburger, očekujte nešto sasvim drugačije. I sviđa mi se, apsolutno sviđa kao zamisao i koncept koji su ovdje napravili. A što mi, brate, da uzmem jednu triple cheese, brate? Posle ovoga definitivno jedan triple cheese da se oporavimo malo. Ja sam zaprepastio zaista koliko je dobro. Ko je u tom fazonu, ko ne voli meso, ne voli jedne životinske proizvode? Pozdravljam, super, imate odličnu alternativu. Vrhunska alternativa, da dajte. Sam imali smutiske, nismo ni probali sladoled. Zaboravili smo se poručiti sladoled, znači. Fokusirali smo se mnogo na vege burger. Ali to uglavnom tako ide, ljudi, kada želite da jednostavno ono, date maksimalnu recenziju. Da se fokusirate baš na hranu koju jedete. Ljudi misle da je ovo lak posao, zapravo ništa ovdje nije lako. Okej, šta je tvoje? Snickers, brate. Ovo je Mars, ne, Twix. Da. Ne, jedan je Twix, drugi je Snickers. Zaista ne znam, drugari, ali nije ni bitno, ajde imamo šta je ovo, probat ćemo pa ćemo imamo šta je. Ne, nismo rekli cenu, koliko košta, brate, vege burger. E, da, čekaj, imamo ovdje cenu. Vege burger obrok, 880 dinara. 880 dinara za vege burger obrok, što je okej. Ovdje se dešava drama ispred nas, definitivno nešto, žena kisne, muž
pokušao da ubaci u kola. Ok, Snickers 350, Nugget je 300. Vjerojatno je to Snickers ovdje. A, moji zubi, koliko je gladno. Da, ovo je Nugget, ovo je moj Nugget. Znaš koliko je hladno, brate, sad posle ovog toplog breta. Je hladno? Da. Zubi trno. Ok je. Ali, po meni dalje broj jedan karamela. A prišli što je za šta? Pa, ukusno je, znaš, ima taj neki ukus Snickersa. Ali nije me kupilo 100%, iskreno. Ovo je? Ja ne dopadim se na što. Ovaj nugat, samo je krem od nugata, kao što vidite, ništa drugo. Znate da je McFlurry poznat po tome da ima delove čokolade ili nečega. Mm-hmm. Ovo je, što se kaže, prilično basic. Prilično je ono osnovna fora neka, ali ukus je jako dobar. Nima što ti kažeš za nugat, što ću ja kažem za Snickers. Evo kako izgleda Snickers. Mm, nugat je mnogo bolje. Mnogo bolje, ja? Ajde kako Snickers. Uvuk idem, nugat je baš dobro. Okej. Okay. Nugat je odličan, ali i dalje broj jedan, vanila karamela. Moj omiljeni sladoled je sladoled koji najviše volim i koji će najviše voliti. Snika se zremir. Nugat je bolje. Nugat ima bolji ukus. A? No, prljivo bolje. Slavim se. I dalje mi je mnogo veći utisak koja stavio. Ne, ali dobar. Da, Vegi Burger je definitivno zvezda ovoga što smo probali danas. Bukvalno zvezda. Htjeli smo da probamo sladoled sa pistačima, da vam to kažemo i to, ali nisu imali, to je malo bez veze. Ali dobro, to je veliko potražnje trenutno. Mm. Snickers, što se tiče McFlurry-a, neka sedmica. Dobar je? Za mene možda čak i petica. Nije, sedmica je, dobar je, stvarno je dobar, ali nije najbolji. Nugat je lagana osmica devetka. Nugat je, brate, devetka. Lagana osmica devetka, slažem se. Nugat kida, brate. Mm. To je sljavno osmica, da, osmice. Ja mislim da je 8.5, tako nešto. Ništa ne može da bude bolje od karamela vanile. Od karamela, brate, vanile, da. Karamela vanile je bukvalno najgori ukus, ja ne znam o čemu ti pričam. Mislim, najbolje, znači, to je meni omiljeni sladoled kome se daje. Ma, beži mi. To čak nije ni za McFlurry, brate, ono, kao gubljenje vremena, brate. Mila ne zna šta priča, ljudi, oprostite mu, bunca, udario ga šećer u glavu, ali sada zapravo... Da ti je bukvalno zove deluxe sladoled, kao karamela deluxe, kao okej. Okay. Ali za McFlurry da sadaš karamelu u njega je bez... Never McFlurry, bret, običan onaj sladoled, bret, s vanilom i karamelom. Mi ovdje govorimo o McFlurry-u. Da ja pričam, bret, koji je najbolji sladoled na svetu, bret. Eto, vidite što vam govorim. Bilo kako bilo. Kompletirali smo celu recenziju. Tako je. Probajte Veggie Burger, zaista je zanimljivo, mislim, ako ste u tom fazonu, probajte, mislim da će biti prilično cool, mislim da je jako dobar. I napišite u komentarima šta mislite o tome, ja mislim stvarno da je za ono što jeste... To je to. Prilično izuzetno dobro, izuzetno korektno. Nije nešto najjače na svetu i ne može da bude, ali oni se ne trude da to bude zamena za burger. I dalje imaš burger regularno, ako hoćeš da jedeš regularan burger, ako hoćeš nešto što nije burger, imaš vege i tu je kraj čitave priče. Tako da, drugari, to je to od nas za danas, a sad se zaista vidimo neki drugi put. Ćao.